Spominjamo putovanja, dakle, Tunis je prošle godine zaista bio popularna destinacija. Skromno ću reći da smo mi delom doprineli tome, zato što smo među prvima počeli da zaista promovišemo tu zemlju i zahvaljujući tvojoj priči, ja sam čak toliko bila motivisana da tu posjetim zemlju da sam to ubrzo i uradila i do sad sam 3 puta bila, tako da mogu slobodno reći da je fantastična zemlja. Međutim, od prošle godine do sad došlo je i do promjene cena zbog potražnje i svega. Kako putnici reaguju na promjene cena? Pa da, drago mi je što si videla Tunis i rekao sam ti u početku da će ti biti to dobra priča za sve nas i jeste tako. Što se tiče Tunisa, on je i dalje ajde da kažemo, popularniji što se cene tiče za naše putnike, jer ako sada pravimo neku paralelu između Turske, Egipta i Tunisa, Tunis je opet najpovoljniji. Hoću da kažem da u početku, pošto imamo taj rani booking, ti neki ljudi koji su navikli tako, koji znaju kad će ići na odmore, onda oni uplate ranije i stvarno ta cena bude jako dobra. Međutim, kako se bliži sezona, ljudi onako putuju bukvalno nedelju za nedelju, dan za dan i to na nama bude jako teško. Jer mnogo hotela je puno, teško je naći još jedno neko mesto i naravno cene su tada više. Dakle, rani bookingsi su definitivno najbolja opcija. Jer tad možemo uticati koji ćemo hotel, koju sobu, bukvalno na sve. Ja to preporučujem svima koji znaju kada treba da idu na put, da je rani booking najbolja moguća varijanta. Sad, kad smo već spomenuli cene, ono što znam sigurno jeste da kategorizacija hotela u Tunisu nije ista kao evropska kategorizacija i u skladu s tim nekad je, moje mišljenje, treba doplatiti ipak 100-150 evra više i možemo značajno dobiti bolju uslugu. Šta podrazumijem po tim? Nekad njihovi hoteli koji se vode kao 5 zvezdica zapravo imaju 3-4 realno, a može se desiti i obrnuta situacija koja je ređa. Ali hoću da kažem, dakle, da li ipak treba doplatiti malo više? Pa gledajte ovako, znači, ja razumem i one ljude koji sebi mogu da priušte 2000 eura za porodični odmor i one koji mogu sebi 5. Ako oni 2000 imaju taj budžet, jer ja obično pitam moje putnike koliki je budžet, onda mi njima u toj ceni potražimo najbolju moguću varijantu. I onda ih pripremimo na to kakav je hotel, kakva je usluga, kakve su sobe, da ne očekuju sada tu neko, ne znam, nešto više od toga što im ja kažem. Ali to je opet jako važno da znate koju destinaciju prodajete. Dobro, u skladu s tim također spomenuli smo isto Egipat da je interesantna i dalje destinacija našim putnicima, ali mene zanima, pošto često me pitaju ljudi, pa zašto da se odlučim? Kako ja da znam da li je za mene bolji Egipat ili Tunis? Ako je nekome bitan hotel, kvalitet hotela je sigurno bolji u Egiptu, mada ima i tamo nekih loših hotela tog tipa 5, 3 zvezde i tako dalje. A oni koji žele da vide nešto drugačije, neku, ajde kažemo, da se više kreću, da više posete, da osete kulturu jednog naroda, život, onda preporučujem svakako Tunis. Jasno. Jer ako odete, pogotovo na te izlete gde si ti imala prilike da ideš u Saharu, onda vi vidite mnogo toga. Dobro, ali ono što sam zapazila, a opet ti ćeš mi potvrditi da li je tačno, naši putnici su nekako počeli da se okreću i ka malo drugačijim destinacijama, mogu slobodno reći i skupljim. Recimo Majorka, Kipar, pa kakva je situacija po pitanju tih destinacija i koliko su okvirno cene? To me jako raduje i svi oni koji mogu sebi da priušte takve destinacije, ja to opet kažem, rani booking je najbolja moguća varijanta. Ja sam se ove sezone fokusirao, bar što se reklame i marketinga tiče, na tu zapadnu hemisferu, odnosno na taj deo Španije, Francuske, Italije, pa dobro i ovamo Kipra koji je uvek interesantan i verujte mi, veliki broj naših putnika ove godine otišao na ove destinacije. Što se cena tiče, oni su negde u rangu Turske, s tim što u Turskoj imate all inclusive, a na ovim destinacijama imate ili noćenje sa doručkom ili polupansion. Ali što se tiče recimo Majorke, koja je po meni fenomenalna destinacija i destinacija koja nije samo za jedan put, nego 2, 3, 4, 5 puta. Da li je ona za sve tipove turista? Nije za porodice, u smislu sa malom decom. Ako odete, ok, možete vi otići sa malom decom i biti stacionirani na jedno mesto, ali ako hoćete zaista da vidite prelepe plaže, ono što Majorka nudi, onda to su parovi i možda neka starija deca koje mogu da
izdrže taj obilazak ostrva. Tako da Majorka Dakle, nije za sve. Turska, Tunis, pa čak i Egipat za porodice. Jeste. Ono što je za porodičnu varijantu, ako su mala deca do 12 godina, onda preporučujem te destinacije gde je all inclusive varijanta. Upravo Turska, Tunis, Egipat, veliki broj naših turista i ne možemo da zaobiđemo ni Grčku. Ove godine preko 1 milion turista otišlo u Grčku, tako da preporučujem te destinacije. Dakle, Grčka i dalje popularna među našim. I uvek će biti. Uvek će biti. I uvek će biti i te gužve koji su na granicama, gde se čeka po nekoliko sati, nije problem našim putnicima, ali moram da kažem da ne mora to samo da bude Olimska regija, ne mora to da bude samo Halkidiki, otiđite malo dalje, idite ka Peloponezu.